Učenici osnovne škole su bili podeljeni u dve učionice gde su im se obratili profesori i gde su pogledali kratak promo film Politehničke škole. Neki od osnovaca su nam rekli da još uvek razmišljaju šta da upišu, ali da je ova škola sigurno jedna od opcija. Amúgy egész jó. Ez egész jó. Barátságosak is így, mint akik előadták meg minden, szóval jó. Očekivanja su da u toku dana školu posjeti oko 200 do 250 učenika koji će se upoznati sa aktivnostima škole kao i sa svim odeljenjima ponaosob u zavisnosti od toga šta ih zanima. Otvorena vrata podrazumeva da primamo učenike iz osnovnih škola iz Subotice koji mogu doći radi skupljanja informacija, radi upisa srednje škole, dobijaju informacije vezane za obrazovne profile, područje rada kojima se bavimo, gde otvaramo koje smerove i u suštini dajemo neke smernice za upis srednje škole. Politehnička škola i ove godine upisat će 12 novih odeljenja u 4 područja rada, kao što su geodezija i građevinarstvo, grafičarstvo, šumarstvo i obrada drveta i kultura, umetnost i javno informisanje.